Ništa, dobra utakmica. Mislim da smo imali pravi pristup, što je najvažnije od samog početka. Nametnuli svoj ritam u odbrani i do samog kraja održavali prednost. Da. Pa mislim da ćemo večeras vidjeti, sigurno da ne je dobra stvar biti ili prvi ili drugi, ali nadamo se da ćemo uz povetu letonaca uspjeti da budemo prvi, jer prilično lakši žreb u nastavku. Pa, mislim, odigrali smo koliko? 5 utakmica u 7 dana, 8 dana, ali dobra stvar je što imamo 2 dana. Sasvim dovoljno da se oporavimo i sigurno da ćemo biti spremni kogoda nam dođe u osmini final. Šta je to najbolje što ste izvukli iz prve faze? Šta možda istaknuti? Pa, energija. Mislim da odbrana je najveći kvalitet ovog tima. Sigurno da imamo Bocu i Bobija koji su lideri napadački, ali treba da tražimo našu igru pre svega iz defanzive i da tu lomimo protivnike. Da. Pa mislim, svi smo svesni toga od samog početka i pre nego što smo došli ovde. Nadam se da ćemo biti u najboljem ritmu sada kad je najvažnije.